Deo čarolije koja vlada oko novogodišnjih i božićnih praznika su svakako čestitke. Nekada smo čestitke pažljivo birali, kupovali i slali na adresu dragih osoba. U sandučiće nam danas poštari donose samo račune, a čestitke stižu mailom, SMS porukama. U novogodišnjoj noći kroz MTS mobilnu mrežu razmenjeno je više od 25 miliona poruka. Kroz VIP mobilne mrežu u novogodišnjoj noći od 20 časova do 8 ujutru razmenjeno je 14.448.824 SMS i MMS poruka. Ukupno 12.073.598 tekstualnih poruka isporučeno je kroz Telenorovu mrežu u Srbiji od 31. januara 2015. u 23 časa do 1. januara 2016. u 11 časova. A koliko se kupuju čestitke? Čestitke idu sve manje, baš upravo zbog tih recimo SMS-ova. Međutim, primetio sam da se malo opet vraćaju na te čestitke. Znači, ne prodaje se nešto u većim količinama kao recimo ranijih godina, pre 6-7 godina, ali u svakom slučaju sad primeti se mala razlika, znači ide malo bolje u odnosu na prošlu godinu. Koliko je to komada? Pa recimo nekad se prodavalo recimo 1000 komada, 1500, sad možda recimo 200 komada. Ni u knjižarama u Staroj Pazovi nije bilo drugačije. Kako u kojoj, ali ukupno u svim prodato je manje od 1000 novogodišnjih čestitki. Kako su nam rekli u pošti u Staroj Pazovi, nekada su bili zatrpani čestitkama. U poslednje vreme, a iz godine u godinu, sve ih je manje. I tako, čarolija novogodišnjih i božićnih čestitki polako nestaje. Kada otvorimo čestitku, ponovo se osjećamo kao dete koje sa nestrpljenjem očekuje Deda Mraza. Podarite tu radost dvama dragim osobama.